Poštovanje vjerni gledalač, eto, bilo je priče da li će biti snimano paljenje Peugeot 405 Mi 16. Naravno, to sam obećao, sad da li će biti ispraćena kompletna restauracija, u to nisam siguran. Tako da evo, danas smo se okupili Citro društvo da upalimo Peugeot. Evo ovdje jednog Citroena, ovdje Lazićevog AX-a. Pa zatim ovdje imamo još malo egzotike, Saletov BX Palace. Tu je moj El Negro Niño, još jedan AX. Evo, momci su vamo, pa ćemo da vidimo hoće Peugeot da upali. Ovdje imamo jedan Mi 16 kojem je sudbina bila isto da ode na gvožđe i rečeno je da ne valja motor, pa smo uspjeli da ga upalimo i sad premeštamo sa njega pomoćna creva i kantu sa benzinom da ne vučemo gorivo iz rezervoara, iz ovog belog, zato što je pitanje šta je uopšte tu u tom rezervoaru i u sistemu. Evo, ovdje se vidi recimo u kakvom je stanju ovaj u odnosu na onog tamo. Prilično dosta ima nekog krša i budža. Najbeliji je stvarno u dobrom stanju. Učio sam ova kamerica. Snima. Kada počnemo se skidam. Možeš, vole. Ja ću se skidam do pola. Ja se stidim. Gori ste od najgorih malograđana u gradu. Kad će majstor za kablovsku. Kakve sam sreće, ja bi u porodici bio onaj muž što ide na posao. Tri, 4 sata. Ajde, Vule, uradi ti nešto i ti si dopolo vlasnik. On je trenutno ceo vlasnik, ja nisam platio moj deo. A koliki je moj deo? Ti svoj deo odrađuješ. Jesi ti upalio u kameru? Da, snima i vlasnik. Kako je to? U prvom planu, moja bulja. Da se odmakne. Vidi ga zmaj. Opa. Rafo, snimi zmaj. Ide u gljive. Čekaj bre, kao kupiš plac ovdje Zmaj, kuća, ja gledam gore gdje je zmaj. Zmaj ispred kuće. I voz. I voz. Vidite kako može ovako malo ukrugiti i to na navod. Da, i ostala mi ova. Ovo praktični 3 cm. Evo ga, pomeci. Vadio sam grijače i svi su izašli i ono je poslednji te dao. Znaš liče? Kaže vam ovdje kolegi. Ovo ne izgleda loše što je najbolje.
S obzirom da vjerojatno nikad čišćenje. Prikači nazad Da, sve ovdje to. sam sjebao ovaj. Prikači nazad sve to i na rail i da vidimo hoće bacati benzin. Isto tako. Da, i probamo to, ako bacimo da se ne zebamo, onda znate to vam je od tog radi. Da baš vidimo kako će upaliti. Pa jeste ovo, aj sad kao imamo Pa da sastavi bar. Ste vi već počeli restauraciju, vi se prebacite bolje delove, ako jeste onda... Ok, Sve ono, ne, ovaj ću da sređujem, evo vidiš, taman sam počeo. da. Ali ovo mi je neverovatno da pločica stoji na glavi. Nema znači na bloku ništa. Pa izgleda i na glavi je i ovom odredno. Moguće da nema zbog, da ne može da se dopre. Zato što je zatvoren skroz. Ali čekaj, na onom je... Na onom ovdje je... kako sjeva Ve, diska, na onom, kako se zove Bože? Zašto vam? To dikti zašto? Pa liči mi da je neki diktica, da su neki zbuđili, šta ne znam. Kao da su zbuđili. Ništa, ovdje sad treba pumpa da se gorivo dovuče. Slušaj, povežite vi njega na gorivo kao i onog to. A to. To i da probamo ovako sa s njim Da njegovim. vidimo šta će da kaže. Da jeste skidali ovaj protokomar da vidite da nije oštećen. Pa pazi, nisam skidao, ali s obzirom da nije, vidiš. Nije otvorila ovo otvara. Da vidimo na šta, kako se on ponaša kad... Ako hoće, Ovo je ovako da skinu. Ne znamo ni da li će okretiti. a to. Možda ne valja. Je, bule, prošli one, ovaj ovdje. Ništa, ajde da probamo da vidimo da li prolazi kroz dizne, da li radi regulator. A vuče polako sad koliko se to vidi. Ali regulator ne propušta. Izgleda ipak. Zašto to? Znači, regulator je zašto po. Drugi red. Drugi red. Ništa drugi rail. Ipak nećemo moći da probamo da li dizne na ovom radi. Da će hteti sad ovamo ovaj da će ga pustiti. Tako? Ovdje samo tu creda. Da, evo sad bez tamo onog regulatora koji ide pre raila, ovaj je pustio. Ti treba alatka, ajde. Ništa, sad u principu imamo sve preduslove da probamo da vidimo da li će dizne da izbaci gorivo. Da nakačemo pumpu i da vergala, tako. Pa da. Mislim vidi, vrlo kratko. Čekaj sad vučko da ja kleme prvo stavim. Pa ću ja držati pumpu dok ti verglaš. I polako sedaj, znači nije to samo tvoj auto. Probaj na kratko samo da ga zaverglaš. Da. Da vidimo da li će uopšte hteti. Ajde. Ajde još jednom. Dobro. A ovo izgleda pumpa radi još. Mada to je nešto slabo, ali... Ništa nataknije na ovaj regulator, taj pre, pošto je on začepljen. Daj samo... Možda će da probije, da procuri, znaš, zbog velikog pritiska. Hoćeš da stavimo flašu da šiba to gorivo iz rezervoara. Može i tako. Ima tu sad flaša. Ali imate jedan problem. Ja kao strujaš sam to video. Ovde varniči ima neka žica koja je odsečena. To je alternator što su skinuo. Znači, skinuo je alternator i tu sad baca... A to onda skini klem. Da.
prilikom anasovanja. Čekaj, ovo misliš ili? Mislim da je ta brown tu, mada mi je malog prečnika. Pa to. Ne znam šta još. Blizu je grane, znači baca na granu. Daj, sad ćemo da izolimo pa ti prati samo. Zato je motor ovako i zaštucu. Krene da verla i... Probate za vergla ponovo. Da neće da zavarniči nešto. Hoćeš da staviš ovo trevo u flašu? Ništa, ajmo pokušaj 2 da vidimo samo kako vergla. A nisu stigli gorivo da izvade iz rezervoara. Ajde, probaj. Ajde. Okay. Dobro, ajde sad da nakačem pumpu pa da... S tim što opet ovdje ima varničenja i to, čekaj da vidimo u čemu Da nije samo onaj glavni plus. Ujebe. To je glavni plus. Glavni plus. Naslonio se na hladnjak od Ja bih rekao od da je, ulja. daj da ga izolujem. Pogledajte, jebote, on to odsekao. Dobro, Dobro nije ovaj akumulator otišao u ovaj problem. Ovaj problem glavno, više u koja drži. Aha. Naslonjena bila na hladnjak od ulja. Tačno je... Jebote, kakav budala. Pa budala, pa vidi. I video si da su posekli kleme i sve živo. Jasno ti je koji je to profil. Dobro si ti video to da nije... Da, meni se činilo da čujem neko puckanje, ali ne znam Pa ne vrti dobro. Da. Ajde ćemo mi sami. Vule, ajde da palimo ajke. Koji ima ovaj motor specifičan zvuk kad verga. Ima zato što je otvoren je usisa. Minuti su diži. Čuje se putu. Takav ima i onaj crveni. Oni ste padali, radi normalno sve. Da, pa zato rekao da probamo da šta nam treba od delova. Evo ti mi palimo sve neki koji ne mogu da upali. Jel ga baš odseko onako momački? Pa skroz fali, nego sad sam i ovaj bužir plastični preko stavio. A odseko ga ko zubima. Pa verovatno ga je sekao kombinir. To ćemo i ovako da... Sad je tu upitno da nije stradao računar i bobina. Pa, to sad sve... Nadam se da nije... A Nadam se da je zaštićen. to smo mi krivi, to ko što ja nisam ponovo gorio, tako i za ovo trebali smo da gledam. Ja sam zaboravio da mu je skinut. Pa, Ne, ja sam vidio da nema kajiša, rekao nije on pokido kajiša. Ajde ponovo da probamo. Ček, Ula, izaš se da pravi. Ajmo. Čekaj, u stvari neće da sklem. Ajde, pokušaj broj 3. Ajde. Sad bolje vergla, to je to. Stavljam pumpu, čekaj. Ništa, a ja ću da podignem da vidimo jel bace gorivo. Ajde. Ajde još jednom. Ništa. Znači sve 4 dizne su začepljene. Sad, da li je do dizni ili računar ne otvara? Ništa, onda daj drugi rej. Može? Ništa, ti si Sale sad zamenio računar da vidimo ipak da nije izgoreo računar. Da, ajde da vidimo da li baca. Ajde, Vučko. Ajde. Bacaju. Da probamo možda ponovo sad sa računarom, stari. Aj stari da vidimo. Čekaj, Vučko, da probamo ipak stari računar, možda je trebalo malo dok su probile. Mada, ovo loše baca. Ajde. Baca i sa ovim, dobro je, znači računar je u stvari i ovaj ispravan. Ajde još jedno, Vučko. I to sve 4. Sve 4 loše. Ali nešto loše. Da zamenimo mjere, ako što misliš. Pa ajde da zamenimo, mislim na ovo će upaliti, ali će raditi traljavo. To, nije nam baš moranje. Da, za ono znamo da je očišćeno.
Ajde vidimo s ovim railom kako bacaju njegove dizne. Bacaju super. Ajde. Super bacaju, ništa, sad ih ubacujemo. U stvari neka upalimo mi s ovim pa ćemo lako mi kompjuter da... Da. Ništa, Vučko, da... Samo da ubacimo mi pa ćemo ponovo. Da li ćemo pre upaliti mi Peugeot ili će ovaj grom da upali? Čekaj, pošto ovdje svaki ima nadimak, pa ćemo ovog zvati Beli grom. Sjećaš li se Beli grome moj? Da, prvo snimiš gore. Evo ga, tamo je crno, ovdje je belo. Dobro je Sale, nemoj stezat, neću upaliti. Čekaj, Roka i snima. Ajde Vule, čekaj. startuj Belog groma. Ajde. Gasi. Upali ko mina. Samo da nakačim. Ima problem s izduvnom granom. Aha. Ajde. Čekaj da u stvari nakačim na klemu. Ništa Sale, sad si promenio ti regulator, to jest step motor, zato što je ler išao mnogo visoko. Ajde idemo kako će sad raditi. Ajde Vučko. Pa da, evo sad ima dobar ler. I ovako radiš 16 na leru kad je hladan. Čekaj, prođem kod Vuleta. Vule, poslije koliko godina je ovo? Ugasio lampu. 5 godina. Za lampu ništa nema od lampe, sem da je rezerva. Hoćeš da ga ugasim, da skinemo, da ne crpe pumpu iz rezervoara. Ne mora ništa tako. Pa baš zato, evo vidi, da su prazan rad. Treba je samo izvući rele, sad koji je rele ovdje da se ugasi? Da gasi. Ugasi njega pa da izvučemo rele. Daj taman da ja probam ovo. Pumpu izvuču. Pa zato ćemo samo... Aj probaj. Znači računar je dobar. U principu njemu sve dobro. To je to. Čak su njegove disne. Malo ljubavi samo i to je to. I vremena. S tim što Laki ovo nije Teo motor nego XU, pa se tebi to manje sviđa, a? Pa od prilike, ali nema veze. Sažvakat ćemo i ove 16 igračkice.